Dobrodošli u Apatin, široko prepoznatljiv po dobrom pivu, alaskim divanima, specifičnoj arhitekturi, jedinstvenoj marini, zvucima tambure, mirisu Dunava i ribe. Ali mi ovdje nismo došli da uživamo, nego da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Evo nas u divnom Apatinu, tačnije ispred letnje scene. Odavde je pravo mesto da krenem u potragu za takmičarima. E sad, možda mi se posreći, video sam gospodina koji nas ovde onako gleda, posmatra, verujem da je u raspoloženju da učestvuju u kvizu. Dobri gospodine, evo ja rekao dok smo se mi nameštali, vidim da ste vi prišli ovde. Ne znam da li ste samo zbog nas prišli da se takmičite ili čisto iz znatiželje? Zbog takmičara. Jel tako? Znači vi ste moj novi takmičar. Jesu. Pa divno, kako se vi zovete? Mile. Drago mi je, Mile, ja sam Uroš. Hoćemo onda se takmičimo. Ajde, gosen Mile. Idemo da nađemo pomagače. Verujem da ste vi ranije gledali štopericu. Znate da imamo dve runde. U prvoj rundi ne odgovarate vi na pitanje, nego tražimo nekog da odgovara umesto vas. Znači, nama treba sad tri pomagača. Nama danas može da pomogne samo onaj ko voli da se ogleda u ogledalu. Volite vi? Naravno. Pa volim ja, mora se namesti frizurica da se vidi to kako sve izgleda. Pa da vidimo i dame i gospoda koje vole se gledaju u ogledalu, oni mogu da nam pomognu. E pa super. Sad ćemo da vidimo. Hoće možda dama da nam pomogne? Ćao! Hoće da budeš ljubazna da nam pomogneš? I ajmo svi da nam pomogu. Dođite, dame moje, dođite. Ćao! Samo me zanima, da li volite da se gledate u ogledalo? A koje dame ne vole, jel' tako? E sad ovako, zanima me, teško pitanje, kako na slovo Š nazivamo pojas za neplivače? Šlao. Pa točno odgovor, šlao, vole. Divne ste, uživajte u danu. Idemo da vidimo ovde da li će još neko da nam pomogne. Gde ste, gosen Mile, tu ste. Dobar dan, dobri ljudi. Da li ste možda u raspoloženju da nam pomognete? Nikad. Ne! Dobro, a možda je gospodin u raspoloženju da nam pomogne? Ajde da probate. Da li znate, dobri moj gospodine, prvo da vas pitam. Da li volite da se ogledate u ogledalu? Da. Da, a da li znate koji srpski grad je nekada bio poznati kao grad cigli? Apatin. Pa to je tačan odgovor, živi bili, hvala vam puno na pomoći. Dobro. Gde ste, dame i gospodine, ali koliko vas je, kako ide? Jeste dobri? Dobro, držite se. Dobar dan, divni ljudi, jeste možda raspoloženi da nam pomognete? Sekunda jedna samo da pomognete Miletu da ode u rundu broj 2. Ajde vidimo. A Mile, da vidimo kako će proći. Zanima me samo, da li volite se gledati u ogledalu? Nego šta? Nego, ko ne voli, jel tako? Sad me zanima, kaže. Ajde, kaži. Do, re i fa su imena čega? Do, nota. Pa to je tačan odgovor. Pa normalno je tačan odgovor. Živi bili, hvala vam puno na pomoći. Drži, znači, drži. Mile, do pobede. Mile, vidimo se. Gosen Mile, pa boga mi, mi smo tako brzinski završili rundu broj 1, ja ne znam šta da kažem. Evo, skupili se ovde divan, već publikum koji će da nas prati kad odemo do velike štoperice. Vi ste sada osvojili 3000 dinara, to je vaša zagarantovana suma, to ne može niko da vam uzme. A sad ćemo mi do pešačke zone, do štoperice i idemo u rundu broj 2. Može? Ajmo. I dobrodošli, evo nas, runda broj 2 je pred vama. Sa nama je, kao što znate, gosen Mile. Gosen Mile, da li ste spremni? Spremni. To volim da čujem, rekao ste da pravila znate. Naravno. Dakle, prvo pitanje, gosen Mile, za vas kaže ovako. U kog vodozemca je zla veštica pretvorila princa u bajici braće Grim? Vreme, sad. U žabu. U žabu, jeste sigurni? Je li to vaš konačan odgovor? To je to. Pa bravo, gosen Mile, ovaj tačan odgovor. Jeste čitali u bajku? Kako ne. Dobro. A posle, kad je poljubila princeza, onda se opet pretvori u princa. Eto ga. Hoćemo na pitanje broj 2. Može. Kažete, gosen Mile, pratite sport? Pa pratim. Imate neki omiljeni sport? Može tenis. Tenis? E pa super. E sad, vi meni da kažete, ovde sad nije u pitanju tenis, nego jedan fudbalski klub.
A Gosan Mile, vi meni kažite iz koje je zemlje FK Galatasaray? Vreme neka krene sad. Iz Turske. Iz Turske, da li je to vaš konačan odgovor? Tako. Ma tačan odgovor, bravo Gosan Mile. Hvala publikome, hvala, hvala. Najtrofejniji turski klub koji ima 23 titule prvaka države, 18 trofeja u nacionalnom i 16 u domaćem superkupu. Svaka čast za Galatasaraj, a mi resetujemo štopericu i idemo na pitanje broj 3. A pre nego što pročitam pitanje broj 3, Gosan Mile, da nam kažete šta volite da radite, imate li neki hobi? Pa, pčelarstvo. Pčelarstvo, ovo to! Znači, med vam je perfektan. Da. Odlično. U toku. Imate, znači, koji, kako ide? Ima Livatski, Bagremov? Suncokretova paša. Suncokretova, okej, okej. Ona sad dolazi. Aha, a koji vi najviše volite da jedete? Pa, svi vole Bagremov. Svi vole Bagremov, kažu da on je najukusniji, jel? Da, da. Dobro, a on je i najzdraviji ili su svi zdravi? Pa, nije baš najzdraviji, ali najukusniji. A najukusniji, a koji je najzdraviji? Pa Suncokretova. Suncokretova. Eto, sad ja nešto da naučim. Dobro, dobro, Gosan Mile. Da li možda, Gosan Mile, pratite serije, filmove? Pa, pratim. Imate neku omiljenu seriju ili film? Ne, imam puno. Puno? Ja, ne, imate nešto da preporučite? Jeste skoro nešto dobro gledali? Ne, ove novije ne, ali možda vjerojatno je to starije. A, kažete od tih starijih, šta volite? Tam ne znam, Prijatelje, Dva i puno štara. A, okej, znači to su ti američki sitcom i malo. Dobro, dobro. Gosan Mile, sad verujem da ćete onda znati odgovor na treće pitanje. Evo kaže američka neka TV serija, a slušajte pažljivo. Kaže ovako pitanje broj 3. Radnja koje američke TV serije prati tri sestre koje su najmoćnije, ali dobre veštice? Vreme sad. Ste gledali tu seriju možda? Mislim da jesam, ali... Ali... Radio bi preskočio. Da preskočite. Ako tako kažete, tako će biti, Gosan Mile. Zaustavljamo vreme, preskačemo. Čari. Ja bih rekao Probince. A, Čari, kako baš ide? Paige, Piper i Phoebe, valjda, na P-su, Alisa Milano i kompanija. Bolje da sam poskočio. E pa, eto, onda bolje, bolje. Inače, 8 sezona ove serije, realizovano je još 1998. do 2006. godine i bilo je među najgledanijim serijama na nedeljnom nivou u celom svetu. Eto! Vraćamo 20 sekundi, prvi set pitanja gotov, iskoristili smo preskok, dakle jedna vrsta pomoći, imate Gosan Mile još dve vrste pomoći i tri pitanja do kraja. A pitanje broj 4 kaže ovako. U SI sistemu izvedena jedinica za električni napon i potencijal je, vreme sad, vidimo, znači SI sistem, SI sistem, izvedena jedinica za električni napon i potencijal, možda znate, koja je jedinica? Pomoć. Imate još malo vremena, pomoć ste rekli, hoćete da pretražimo ili možda da vam ja olakšam? Ja olakšam. Olakšat ću tako što ću ponuditi. Tri odgovora, jedan je tačan. Može? Pazite ovako, Gosan Mile. Dakle, u SI sistemu izvedena jedinica za električni napon i potencijal je volt, džul ili paskal. Vreme sad. Dakle, paskal, džul ili volt. Rekao bi volt. Volt, da li je to vaš konačan odgovor? Da. Da. Gosan Mile, ovo je tačan odgovor. Jeste, da. Jeste, volt. Ova jedinica za električni napon i električni potencijal dobila je naziv u čast Aleksandra Volte, koji je izumeo prvu hemijsku bateriju. Eto. Idemo dalje, Gosan Mile. Imamo još dva pitanja, ovaj do kraja, jedna vrsta pomoći. Restartujemo 20 sekundi, a pitanje broj 5 kaže ovako. Oboljenje koje se javlja u vidu odsustva pigmentacije, u vidu belih fleka na koži, naziva se... Melanom. Da li ste sigurni ili ćete možda iskoristiti poslednju pomoć? Dakle, pomoć, bele fleke na koži, pomoć, može, kažete. Pomoć. Može, restartujem vreme, vraćam sekundi 20, idemo na pretragu. Da vidimo, thank you. Da li će naš dragi Google znati to što mi nismo sigurni? Izvolite, Gosan Mile. Pitanje kaže, oboljenje koje se javlja u vidu odsustva pigmentacije, u vidu belih fleka na koži, naziva se... Nadam se da će nam Gosan Mile dati tačan odgovor. On je nešto pomenuo, ali... Gosan Mile, enter je ovde. Jeste spremni? Yes. Evo ga, evo ja da stisnem. Evo ga, enter, evo ja ću da stisnem. Enter!
da vidimo da li će gospodin Mile uspjeti za 20 sekundi da nađe kako se zove. Kako? Vitiligo. Jel to vaš klasičan odgovor? Okay. To je vitiligo, tako je gospodin Mile, vitiligo je tačan odgovor. Vitiligo je tačan odgovor, iskoristili ste sve vrste pomoći, ali pametno, čuli smo tačne odgovore, tako da dolazimo do posljednjeg pitanja za vas. Ovo pitanje vam može doneti, ako tačno odgovorite, 13.000 dinara. Ja restartujem štopericu i pitanje broj 6, gospodin Mile, za vas kaže ovako. Karmanjola je pesma iz doba kog oružanog sukoba? Vreme sad. Dakle, Karmanjola. Pesma iz doba kog oružanog sukoba? Karmanjola, 8, 7... Drugi svjetski rat. Kako ste rekli? Drugi svjetski rat. Je to vaš konačan odgovor? Da. Nažalost, gospodine Mile, to nije tačan odgovor. Ovo je pesma francuske buržoaske revolucije. Francuske buržoarske revolucije, inače, bila neka vrsta rugalice Marie Antoinette. Eto, za malo, gospodine Mile. Što joj je volio, kaže, stativa. Ali dobro. Vama drago da ste učestvovali. Naravno. Stigli smo do kraja, niste bili loši, lepo ste rasporedili pomoći, ali evo, francuska buržoaska revolucija nam nije dozvolila da uzmete 13.000 dinara za vas za garantovana suma, ja ću da vam čestitam. Hvala prvo što ste učestvovali. Hvala, i evo dolazi 3.000 dinara u vaše ruke, evo Merkur kaže čestitamo. Prebrojite samo, molim vas, lovu da vidimo da li je tu sve. Ete ga. Zdravlju da potrošite, živi bili, hvala na izdvojenom vremenu i mi se vidimo, Bože zdravlja, neki drugi put. Dobre. Pozdrav, gospodine Mile, možete vi kod našeg reditelja. Aha, ili tuda, kako god. A, dobro, ode Mile, odmah da se troše pare. Ljudi moji, gospodine Mile osvojio 3.000 dinara, stigo je do posljednjeg pitanja. Evo, ja sam restartovao štopericu i idemo dalje. I evo nas, Apatin, pešačka zona, runda broj 1, krećemo od sata, tradicionalno, pošto šta, sat i štoperica, to je jedna familija. Dobar dan, mlada damo. Jesi izvijem ako se uznemiravam, ja sam Uroš. Tamara. Drago mi je Tamara, ali Tamara imate tetovažu. Imam. Znači morate imati preko 18 godina, jer kako, jel deca se ne tetoviraju, jel tako? Tako je. A još, kad bi pristala da učestvuješ u kvizu štoperice, mene bi učinila veliko zadovoljstvo. Može. U, kraljice, evo ga, ti si moja takmičarka, vrh. Da li si ranije možda gledala naš kviz? Jesam par puta. Jesi par puta? E, sad ću ti objasniti pravila. Može? Može. Hoćemo mi ja se zaputim, evo, kad dole. Može. Pa da nađemo pomagače, dakle ovako, u prvoj rundi ne odgovaraš ti na tri lagana pitanja, nego tražimo pomagače. Tražimo nekoga da umjesto tebe odgovori, ali da bi odgovorio mora da ispuni neki zadatak. Vidi. Ko god da je čitao bilo koje uputstvo za nešto, on može da nam pomogne. Je li tebi to okej? Okay? Može. Čitala nekad neko uputstvo? Uvek. Pa isto ja. Mora da vidi, viš kako to funkcioniše. Da, mora da se pročita. E sad, ko je uputstvo čitao, on nam pomoći može. Sad ćemo da vidimo da li... Hoćete možda ljudi da nam pomognete sekundu jednu? Ako ste u raspoloženju, molim vas, izvinite što vas uznemiravam, samo da vas pitam, da li ste nekada čitali neko uputstvo? Jeste, a da li znate, kaže, mogu biti kineski, za uši, za ražnjiće, u pitanju je crveni predmeti. Štapići. Štapići je tačan odgovor. Hvala vam puno, vidimo se, prijatno. Jeste, a mogu biti i od plastike, tako? Jeste. Za ražnjiće možda malo teže, ali ove za ušice mogu. Dobro, kraljice, ajde da vidimo ko bi još mogao da nam pomogne. Vidi. Fontana, malo da nam, kako, da nas osveži. Da nas osveži. I kako lepa boja. Ovo se zove kiwi zeleno. To u Apatinu kad je onda fontana zelena. Ja, tako. Kao Dunav. Da li možda želite, gospođo, da nam pomognete? Među čega? Ovo je kviz štoperica, ovo je moja takmičarka, a mene zanima samo da vas pitam. Da li ste nekada čitali neko uputstvo za bilo šta? Naravno. Da. A da li znate možda, ovo je jako teško pitanje, koje je boje pomoranđa? Da, vrlo da, znam, pitanje. znam, ali... Možda naranđasto. Pa to je tačan odgovor. Stvarno. Vi ste divni, hvala vam puno na pomoći. Sve najbolje vam želim, uživajte u danu. I isto, pa prijatno, da. Hvala, prijatno. Pa vrh, kraljice. Još samo jedan pomagač vidi. I mi smo u rundi broj 2.
Ali sad, gde ćemo, šta ćemo, nema nam pomagača. Evo, možemo tamo, možemo. Hoćemo tamo nešto, vidim, tamo nas neko snima. Ja, misliš da su oni u raspoloženju da nam pomognu? Ali, evo nas, opet smo se vratili, vidi koje snoperice. A, ovo te čeka malo kasnije. Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan, dobar dan. Dođi vamo, kraljice, dođi, ja se provučemo. Treba nam pomoć. Molim vas, treba nam pomoć, samo nam vi možete pomoći. Samo mene zanima, da li ste nekada čitali neko uputstvo? Jeste. Je li bilo uspešno? Pa. Nije kao ja kad čitam ono da montiram stvari i napravim. Bilo je. Dobro. E sada, da li znate možda, nadomak kog grada se nalazi Banja Junaković? Nadomak Kapotina. Ma ste sigurni? Stopu. No, to je tačan odgovor. Vi ste divni. Hvala puno na pomoći. Hvala mlada damo. Uživajte, uživajte. Vidimo se. Ćao. Kraljice, a mi smo završili rundu broj 1. Pa je li bilo teško? Nije bilo teško. Je li nema treme? Ne, pa, možda malo. Ajde, sad ćemo mi to da razbijemo sve pa da uspešno ti kreneš rundu broj 2. Ovo je tvoja zagarantovana suma od 3000 dinara, to niko ne može da ti uzme. A sad, posle druge runde, ćemo malo dopunimo kovertu. Može. Ajmo u rundu broj 2. I evo nas, runda broj 2 je pred nama. Tu nam je Tamara spremna da izdominira. Molim lepo. Vi, Tamara, kako se ovde divan publikum ovde okupljate, bodri. Evo, ortakinje tvoje, ortaci, vidi bre, sve tu. Samo meni trebaju odgovori na pitanja. Vidi ovako. Želim ti svu sreću. Hvala. Zanima me samo da li ćeš znati ovo. Koji broj povezuje svetska čuda i patuljke iz bajke o Snežani? Vreme sad. Sedam. Da li je to tvoj konačan odgovor? Jeste. Znači, gledala si, čitala Snežanu i sve? Jesam. Jesi, dobro. I svetska čuda, to kako da? Pa tačan odgovor. Bravo, jeste sedam. Ajmo, aplauz publikome. Jeste. Ovo je tačan odgovor. Inači, pazi, koliko je i smrtnih grehova, a toliko je i mladih. Sedmorica mladih, tako? Okej. Okay. Idemo dalje. Može. 20 sekundi novih za tebe tu. Idemo na pitanje broj 2. Pitanje broj 2 kaže ovako. Linda Evangelista se proslavila kao... Vreme sad. Čula možda za Lindu. Linda Evangelista. Dobro, mlada si, ne mogu reći. Mislim, da ja sam zato mlad. Da nije možda pevačica. Ili pomoć, ili da kažeš konačno, pa može da vidimo. Pomoć. Može pomoć, naravno. Koju ćemo vrstu pomoći? Hoćeš da ti ja olakšam možda? Može. Može, olakšat ću tako što ću ti ponuditi dva odgovora, jedan je tačan. Može. Pazi ovo. Da li je Linda Evangelista bila glumica ili možda manekenka, to jest supermodel? Vreme sad. Supermodel. To je tvoj konačan odgovor? Jeste. Pa jeste, supermodel, manekenka. Linda Evangelista, 80-te, 90-te, harala scenom. Da. Idemo dalje, može? Može. Restartujemo 20 sekundi, tu je novih za tebe tu. A, pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, kaži, molim te, Tamara, radiš nešto, studiraš, imaš neki hobi? Pa, radim ovde u kafiću lokalnom. Ovaj, vrh, inače stižeš nešto od hobija? Pa, sviram gitaru. Okej. Okay. I tu sad te spremam za fakultet. Okej, okay, da... šta ćeš upišeš, Bože zdravlja? Srpski jezik. Uža. Opa, divno. Želim ti svu sreću, verujem onda da voliš i da čitaš. Pa tu i tamo, kako stigne. Dobro, imaš neki omiljeni roman, knjigu? Pa, volim Harry Potter. Okej, okej. Ove romane, to su baš dobri. Okej, dobro, lepo, Tamara. Sad mene zanima, ne znam kako stojiš iz medicine. Dobra sam. Dobra si, okej, ništa, pazi ovo. Žuč je proizvod lučenja ćelija kog organa? Vreme sad. Ajde, Tamara. Znaš, možda pazi, žuč je proizvod lučenja ćelija kog organa? Može pomoć. Može, naravno, pomoć. Ok, ako nismo sigurni, uzmemo pomoć. Koju ćeš pomoć? Google da pitam. Ok, ja sam ti pomogao. Google i ostaje nam posle preskok, je li tako? Tako jeste. Je. Ok, vraćamo sekunde 20. Dajte vamo Google. Kako ide ona? Ko nema u Vuglu, ima u Guglu. Sad ćemo da vidimo. Je li imaš nešto možda u glavi šta bi moglo da bude koji organ? Pa imam, ali nisam sigurna. Zato. Aj, kaži koji da čujem, ajde malo, ajde da čakulamo. E, vreme sad. Žuč je proizvod lučenja ćelija kog organa? Ima negde gde se skladište, a ima negde gde se luči.
još malo, osam, osam, sedam, kraljice. Žužna kesa. Žužna kesa se skuplja, gde ste se luči? A šta piše ovde? Aj, izvini, molim te. Prvenstveni zadatak žučne kesice je skladištenje žuči koju jetra neprestano proizvodi luči. Evo ga ovoliko, jetra. Da. Duni, vetre, preko malo jetre. Preko jetre. Jao, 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 kraljice. Ah, uvek se tako smorim kad neko padne na pomoć i obično na tabletu kad nema ovaj... Da. Da nije koncentrisan dovoljno da nađe, ali tu je bio, pazi, ispred nosa ti je odgovor bio, ali aća, ništa. Ovde se, nažalost, kraljice, naše druženje završava. Prvi set pitanja smo obrnuli, prošli, evo, čuli smo i tačne odgovore. Ostao je drugi set pitanja i to čeka nekog narednog takmičara. Molim te, Mirice, jesi zadovoljna kako si ovo odradila ili... Pa i nisam baš, ali moglo je bolje. Moglo je bolje, vidi, kraljice. Mada možda ti je zapao i set pitanja koja ti ne odgovara. Je li ima neka oblast koju ti znaš, dobro, rekla si ovaj, da se spremaš da upišeš, izvini... Srpski jezik, književnost, jel možda da je bilo nešto iz srpskog jezika bi ti bilo lakše? Definitivno, s obzirom da to učim svaki dan, onda ovaj... Možda neka muzika nešto, filmovi? Filmovi ne, ali muzika više, da. A imaš neki omiljeni bend? Pa nema, mislim, sve volim. Sve voliš? Da. Sve, okej. Okay. Od Jašara do... Od Silvane do Nirvane, kako se kaže. Jao, Tamara, šta ti kažem? Žao mi je što nisi ovaj, otvorila ovaj drugi set pitanja, pa malo tu je bio malo sporta, malo, evo, malo filmova, malo ovaj, geografije, ali dobro, lagano. Ovo čeka nekog našeg narednog takmičara. Ja ću da vratim 20 sekundi, evo ću staviti ovde ovaj pretraživač. Zamolit ću publiku, ako može, jedan aplauz za našu divnu takmičarku. Borila se Lavovski, ali izgleda trema i učinila svoje. Yes, pitanja nisu legla. Nema vese, bit će bolje drugi put. Evo je koverta od 3000 dinara. Molim te samo da prebrojiš, da vidimo da li je to sve kako treba. E, naša draga yes, Tamara. Čuvaj se, sve najbolje ti želim. Hvala takođe. Srećno i da pokidaš na srpski jezik i u kafiću da izdominiraš i da budeš srećna, čarobna, zadovoljna i da uživaš. Hvala vam. Može. Vidimo se. Vidimo se. Ćao, hvala. Tamara. To, ljudi moji. 3000 dinara, nažalost, eto za Tamaru, za garantovana suma, nije uspela da prođe treće pitanje, ali dobro, šta da se radi. Ako vi mislite da možete biti bolji, da ste znali odgovore na pitanja koje Tamara nije znala, ljudi, jedva čekam, dođite da se družimo. Idemo dalje. I ovim završavamo današnje druženje. Pozdravljamo se sa prelepim gradićem i krećemo u novu avanturu Put nekog drugog grada. Vi nas pratite na Instagramu kako biste saznali gde ćemo to biti, a obnovite malo znanje uz epizode koje ste propustili na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.